Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Klipenzi. Ljudi moji, ne zaboravite da roknete lajkenzi na ovaj video, opalite to subscribe dugme i naravno uključite sve notifikacije kako biste znali kada izlazi sljedeći live stream ili klip. Možete također da me zapratite na Trovu gdje live streamujem svakoga dana u 6 popodne. Malo mi fali do 40.000 followera, tako da bi mi dosta značilo da roknete tamo follow. Ovaj video je sponzorisan od strane Munchmallowa. Pišite mi dole u komentarima da li vi volite Munchmallow kao ja. Ovo mi je definitivno jedan od omiljenih slatkiša. Ja da ne dužim puno, idemo mi na novi video. I familijama, kao što možete vidite, nalazimo se ponovo na balkanskoj farmi. Kao što vidite po samom naslovu i thumbnailu, danas ćemo da kupimo ovu ovdje njivu. Znate da imamo ovu ovdje njivu koju smo koristili za sada i za silažu i za razne neke druge džiđobiđe, ali tako Jagoda? Nisam tebe pitao, Mičko, bem ti sepet. A danas ćemo, ljudi moji, da kupimo ovu ovdje njivu. Znači, planiram da, pošto moram sve ovo da izorem, da odmah uzmem ovu ovdje njivu. I spojimo, znači, ovaj ovdje deo, vidite što ima ovu travu, znači sve to izoremo, spojimo ove dve njive i onda ću imati onako jednu malo veću njivu, a možda čak spojim i one tamo njive, kad već oremo sve, pa da oremo do kraja, jel? E sad, pre nego što krenemo sa poslom, pre nego što kupimo tu njivu i to sve, planirao sam, ljudi, da prodam IMTA 560. Pišite mi dole u komentarima šta vi mislite o tome, zato što nam treba jedan traktor koji može front loader da koristi. Znam da ima i ovaj traktor front loader, ali je zabagovan i to sve ništa ne funkcioniše kako treba. Tako da, prodao bi njega, kupio bi neki čak jači traktor i od ovog Belarusa, tipa neki od preko 100 konja, da možemo da zakačimo front loader na njega, jer će nam trebati za silažu, reći nam za još neke druge stvari, tako da silaža još nije gotova, kao što vidite. Pišite mi dole u komentarima šta mislite o tome, da li da prodam 560-icu ili da je ostavim. Mislim, pomoći će mi dosta, ako je prodam moću odmah da uzem traktor, ako ne prodam neću moći, jel? Tako da eto, pišite, pa ćemo da imamo šta ćemo da radimo sa time. Uglavnom, idemo da uzmemo Belarusa, idemo da zakačimo plug, ali pre nego što to krenemo, idemo da pozovemo, otići ću da se nađem svojim likom što prodaje tu njivu i da vidimo da li još to će proda ili ono koristi tu njivu, mada vidim da je onako dosta sređena njiva, šta ja znam, ali ono, možda hoće da je proda, tako daj da vidimo. One eternity later. E, ljudi moji, kupljena je njiva. Koštao nas je 3792 evra, inače koštao 3750, on je tražio 4000, ali smo uspjeli malo da spustimo cenu. Jako je daleko od njega i retko kada dolazi ovdje da sređuje ovu njivu, tako da to nam je super došlo, kao što možete vidite. Znači, ovaj ovdje deo ćemo da izoremo. Zapravo ne znam da li uopšte moramo da oremo ovu njivu, pošto je ona već i iskultivirana. Tako da ćemo orati, znači, ovu ovdje njivu i one tamo dve. A možda čak spojimo i one tamo dve. A da, mogo bi, da. Tako da, ajmo da krenemo odmah s orenjem. Znate da smo radili silažu, znači, posle kurza moramo da oremo to definitivno. Znači, idemo sa našim dragim Belarusom, koji je za sada odličan. Jaja se polako skupljaju. Lepo, lepo, lepo. Taman za nove traktorice, jel te, da se proda sve vuna, med, jaja, sve živo. Znači, ova njiva je sada naša. E pa mi ćemo da krenemo ovako odavde. Moramo samo da uključimo pravljanje njiva. I evo, ajmo odavde otprilike da krenemo. Da, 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 to je to. I da spojimo ove dvije njivicene, da to bude cakum pakum, razumeš? E, ovo će da bude ludilo. Odlično, odlično. Evo, do ovde, ovako. To je to. Znači, da je bolje ne bi valjalo. Sad ćemo, znači, i ovaj drugi deo i onda naravno moramo da se bacimo na oranje ove obične njive, jel? Ajmo tipa ovako ovdje da spustimo. Odlično. Znači, op, to je to. Kao što sam rekao, tu novu njivu nećemo ni da oremo kada je ona već iskultivirana. Ali ove ostale njive ćemo morati da rješimo. Samo što sa ove strane baš ne vidim lepo. Ja mislim da je okej. Sad ćemo da isključimo da ne može da pravi njive. I to je praktički to. Završili smo, spojili smo ove dvije njive. Sada ovo već izgleda ko dobra njiva. Jako, jako lepo izgleda, sviđa mi se. Mislim da ćemo sada dosta više dobivati količinski, jel te, žitari i svega što budemo posijali ovdje. Ovo je stvarno top. Možda ne bi bilo loše kad budemo uzeli taj novi traktor da također kupimo i neki malo veći plug, pošto ovaj od tri brazde je okej, naravno, ali opet nije ni nešto ogroman. Mislim, okej je za ovog našeg Belarusa, ali kada budemo išli na nešto veće, bome teško da će biti okej. A ovdje je zeznuto
na ćošku, ova drva nam pravi problem, ali lepo mi je to drvo tu, znači prelepo mi je, stvarno ne bi sklanjao to drvo. Moramo također u jednoj od sljedećih epizoda kupimo one grabulje kako bismo mogli da prebacujemo travu koju budemo tamo pokosili na one njivi. A i nemamo baš neku veliku kosilicu, mada dobro, nije ni neka velika njiva. Tako da mislim da nećemo imati problem sa onom kosilicom, ali da, trebaju nam te grabulje kako bismo mogli mi to da prebacimo da bude seno i da pravimo miks za same krave, jel te, da dobijemo mlijeko i to. Treba naravno i cisterna za mlijeko da se kupi, svašta nešto treba, ali dobro, o tom potom će da dođe. Vremenom, jel? Pa da mislim da za sada farmica odlično napreduje. Znači, renovirali smo je par excellence. Prodali smo stvari koje nismo koristili, nepotrebne. I evo sada smo uzeli i ovu njivicu koja isto izgleda odlično. Sada kada je spojeno ovo, baš top. Ne bi bilo loše možda da se uzme i ova livada ovde. Pa možda tu da se napravi neki vinograd ili nešto. Pišite dole u komentarima šta mislite o tome. Stvarno ima mnogo mogućnosti šta možemo da napravimo. Da izgleda ono, ludilo mozga, razumeš? Čista džidžarica. Da kažem ponovo, znači svakoga dana live streamujem u 6 popodne na trovu. Obavezno roknite taj follow, imate link u deskripciji, ništa vas ne košta. To je par sekundi, meni mnogo znači. A i propuštate brutalne live streamove, tamo streamam Planet Zoo, PUBG i svašta nešto. Jako su zanimljivi streamovi, verujte mi, tako da obavezno upizdite tamo follow. Ok, kao što možete vidite, završili smo oranje što se tiče ove ovde njive. A sada ćemo da pređemo na one tamo dve. Sad ne znam da li ću i te dve njive isto da spojim, možda bih i mogao. A da, mislim da ću da ih spojim. Da, definitivno. Ajmo i njih da spojimo, koga šiša. Nećemo sa livadom, ali ove dve njive ćemo spojiti. Samo moramo malo napred, odemo da nam ne napravi sranje. Jel ovako okej? Evo ovako je okej. Tako. Ajmo da spojimo ove dvije njive, znači ima da bude jako cakano. Naravno i sa druge strane ćemo isto to morati da napravimo. Ovdje iz nekog razloga nije htjelo, vjerojatno zato što je bila nizbrnica, a mi smo išli jako neko brzo. E, mislim da je ovo sasvim okej. Idemo sada s ove druge strane, naravno. A vrati, ovo ima da bude very nice. Već mi se sviđa kako izgleda. A i dosta vas je i tražilo da ovo napravim, tako da eto. Nadam se da ste srećni sada. Da. Evo, ovo će sada da bude džižara. Samo što ovdje baš ima dosta posla. Baš dosta. Što se tiče oranja. Tako da malo ćemo da se naradimo bome. Evo ovako. Tako ćemo da ostavimo. Isključimo da ne može da pravi njive. I ništa, krenut ćemo odavde. Pa ćemo morati sve tamo do kraja najbolje. Tak, to je to. Idemo sve tamo do kraja. Lagano Belarus vuče. Ovo nema nikakvih problema. Pa da, šta će da ima problema Belarus? Si lud. Jedno što je problem je, to je ovako dosta skretanja. Oranje baš i ne ide ovako, ali ajde, šta se radi. Dosta nam je lakše ovako da odradimo posao. Ja vidim čola, verovatno kad je tenjiruje malo roknu ovu našu travu ovdje. Ali dobro, nema vez, nije strašno. Znači imamo tu livadu da kosimo i imamo onu tamo gore. Jel te onu napuštenu njivu. Tako da tu je isto žižarica. E vidite, i ovo je isto problem. Ovo je ovdje ćošak, jel nemamo mesta od ograde, jel te, da izoremo to lepo. Tako da ću morati ovako popreko da odem. Možda čak i još jednom ovako popreko da odem. Ali da, bome, velika je ovo njiva. Ovako kad se spoji, bome ima tu dosta. Mislim da je sada što se tiče njiva, mislim da smo skroz okej. Da nam ne treba više njiva, bar za sada. Sada trebamo da gledamo da što više para zaradimo, pošto nemamo baš nešto puno para. I da kupimo novi traktor, jel te? Možda čak da prodamo tu 560-icu, pošto realno ono, i sa Belarusa možemo da idemo u šumu, možemo i sa IMT-om smo čak išli, tako da ono, aj možemo da idemo i sa tim novim traktorom koji budemo kupili, ali svakako ćemo kupovati novi traktor, definitivno mora uskoro da se uzme, tako da pišite slobodno komentare koji biste želeli traktor da bude, a možda baš vaš traktor izaberem. A čola, kada su najteži poslovi, nema ga, znači ono, moram ja sam da orem, a on ko zna gde, ne ide tamo kod komšinice, jel ne znam ni ja. A ti Đuro ori, kaže oro ja njivu. Ali dobro, šta se radi, volim ja da orem svojim mojim Belarusom, vidim ga kakim je cakan, nema brate, radi ko singirica. Džidžarica. Ne znam šta bi smo mogli sljedeće da sejemo na ovim njivama. Pa da mogli bi da roknemo tipa neku sojicu ili nešto onako za parice. Pošto mislim da imamo dovoljno pšenice za kokoške. Imamo 2 tone, tako da mislim da je to sasvim dovoljno. Tako da mogli bi da roknemo, da kažemo, neku sojicu ili nešto ovako za čist cash, jel? Samo ovako da pokupimo i onda odavde da odemo. Mislim da nam je to bolje. Da ćemo više tako da pokupimo. To je to. Top.
momčina, ja sam prava momčina, neka se zna da te volim ja. Odlično. Ostalo nam je još par redova. E sad kad bi imali ovdje neki sa pet brazdi lugiće, to bi bilo ludilo. To bi bilo onda par excellence burazeru. Ali šta da se radi? Mislim da Belarus ne može baš pet brazdi da vuče, tri može. Ali vidite i sa tri se isto onako bome čađi dosta. Dakle, možda bi mogao četiri da tera ovako da je ravnica, ali više od toga čisto sumnjom. Tako da definitivno nam veći traktor treba. A naravno trebaju nam i veći strojevi, tipa što se tiče tanjiranja. Ajde, sejačicu smo uzeli, ali za tanjiranje nam treba onaj Satex ili tako nešto. Ali dobro, o tom potom će se kupi sve. Kako lepo ovo ore, pa vidite ovo. Milina čista. Nadam se da će nam ono silaže biti dovoljno za ove krave lude. Pošto onako da kažemo, krave dosta jedu. A vidjet ćemo koliko će to da nam se isplati. Jel te i za mlijeko i za to sve. Da li se to uopšte isplati raditi. Ako nam se ne bude isplatilo seno deseta krava. Naravno mi to možemo njih i da prodamo i da sklonimo taj tu štalu ili šta smo već napravili. Tor neki. Možemo tu da stavimo tipa konje ili nešto. Da krenemo da treniramo konje. Možemo čak ovdje da stavimo na ovu livadu. Ili možda na onu tamo koju budemo kupovali. Mada mislim da je ona tamo dosta mi se sviđa da bude tipa za neki vinograd. A onda naravno mora i da se uzme neki toma ili nešto za vinograd, mislim, to tako mora, jel? A u svakoj sezoni Balkanske farme u 19-ici, jel, smo imali neki vinograd, tako da moramo i u ovoj, jel? Idem ja, ljudi moji, da završim ovu njivu, a ja ću da vam uradim timelapse. I evo ljudi, posljednji delić je gotov, znači izorali smo sve. Kao što možete vidjeti, i Belarus se bome dosta isprljao, uključio sam bio i rotaciju. Da, jako lepo ovo izgleda ovako izorano, baš prelepo. Otići ćemo sada da ostavimo ovaj plug, to jest da operemo ovo sve. Evo vidite kako i ova njiva izgleda, nema vrate, par excellence, staro. Jako mi se sviđa ova njiva što smo i kupili. I što smo spojili sve ove njive, sada to baš izgleda onako profi. Ostavit ćemo samo, zapravo ajde da operemo i plug koga šiša. Svakako nam je ode ovo crjevo. Da moramo da sredimo Belarusa, brate mili. Kad radi kod crnac, znači mora brati da se opere. Vidi ga, cakani moj. Mnogo mi sviđa ovaj traktor, e. Pa koji će da bude sljedeći? Evo ga i plug je opran. Plug je isto džiđarica. Samo da je malo veći, ali dobro, o tom potom ostavit ćemo ovdje pluginzi. Tako, traktorica smo mogli i tamo da ostavimo, ali ajde da ga ostavimo ovdje ovako da ima svoj ovaj delić. Naravno, da ugasimo motor da ne trošimo gorivo. Kako će silažicom da bude žižara. Ali da, ljudi moji, kao što možete vidite, uzeli smo njivu, izorali smo znači sve ove ostale njive. Spojili smo ove dve njive i one tamo dve njive. Tako da spremni smo za rokendisanje, brapu. To sam uzeo motorku, brok te mazo, nisam spreman za takvo rokendisanje. Ljudi moji, to je bilo to što tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ne zaboravite roknete likeinzi, to je 2 sekunde posle meni mnogo znači. Roknite to crveno dugme subscribe da dođemo do 150.000 subscribera. A mi se ljudi moji vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Imate jedan veliki pozdrav.